Slike traktora na autoputevima širom Evrope, blokade aerodroma i ključnih saobraćajnica, ali i šmrkovi na poljoprivrednike ispred sedišta Evropskog parlamenta u Briselu, obeležili su sedmicu na izmaku. Koji su glavni razlozi nezadovoljstva evropskih farmera, ali i šta su pokazali najnoviji podaci popisa poljoprivrede u Srbiji, pitamo Milana Prostrana, agroekonomistu. Dobroveče i hvala vam što govorite. Hvala na pozivu. Pa evo, ono što možemo vidjeti proteklih meseci, protesti poljoprivrednika traju Grčka, Nemačka, Portugal, Poljska, protesti su intenzivirani u Francuskoj, u Italiji. Čuli smo malo pre, traktori su nadomak Rima. Španci također najavljuju izlazak na ulici, i to negde naredne nedelje. Pa koji su to glavni razlozi za sve? Ali možemo da kažemo da li ih muči ista muka? Pa prvo, evropski farmeri su i ranijih godina, znači, imali ovaj metod, dakle, borbe da svoja prava i da im se poboljša položaj. Dakle, to je ono iz nužde praktično urađeno. Posebno je prisutno od 22. godine ili 21. kada je došlo do ratnog sukoba na istoku Evrope. Dakle, tada su već bili učestali protesti, sada su one kulminirali i čini mi se da su, možda ih niste samo slučajno spomenuli, najintenzivniji su bili u Francuskoj. Dakle, Francuska kao članica Evropske unije je najdominantniji u proizvodnji hrane u Evropskoj uniji. Dakle, ona učestvuje između 18 i 20% ukupnim fondovima hrane i njihovi su farmeri izuzetno nezadovoljni. Dakle, kao što ste, da ja ih ne ponavljam, dakle, praktično su sve te posebno agrarne zemlje u Evropskoj uniji, dakle, pored Francuske, Španija, Italija, Nemačka, to su vam, dakle, dominantne agrarne zemlje, Holandija, bila je već i Belgija. Dakle, jednostavno, očigledno da se nagomilao taj veliki problem. Vi ste samo deo, dakle, spomenuli šta su to njihovi, dakle, zahtevi. Najveći je, dakle, problem, pre svega, velikih i visokih troškova u procesu proizvodnje, posebno kad je u pitanju energenti, dakle, nafta. Dakle, kada su u pitanju troškovi za džubrivo, seme, dakle sve ono što formira na kraju finalnu cenu proizvodnje. Istovremeno su porasli i kamate na kredite, gde su, dakle, ti krediti uneti. I ono što ih posebno pritiska, to je problem velikog uvoza, pre svega bescarinskog, iz zemalja, da kažemo, istočnih, da ne spominjem, možda govorimo iz Ukrajine, i naravno deo proizvode koji dolaze iz Latinske Amerike, posebno iz Argentine. Dakle, to je bar ono što su oni javno naveli i oni traže, dakle, carinsku zaštitu za svoje proizvode, jer na osnovu troškova proizvodnje, njihove cene, finalni proizvode su znatno iznad i oni su nekonkurentni. Sad možete misliti, kada oni imaju u budžetu Evropske unije oko 30% ukupno namenjenih para za poljoprivredu, gde bi tek onda naši farmeri mogli da se nađu. Sve u svemu, njihovi su zahtevi po meni opravdani. Ponovo se izgleda vraćamo na neke mere iz ranijih perioda kad je u pitanju ta vancarinska zaštita i carinska zaštita. I ono što ste vi rekli na kraju, mene malo vraća u neko moje vreme kad sam ja bio u vladi i kad sam vodio sektor za uslove privređivanja u nekoj, dakle, drugoj državi Jugoslaviji. Dakle, zahtev za uvođenje minimalnih cena. To su zahtevi naših farmera. Dakle, Evropska unija inače imala jako razrađen sistem cena, od takozvanih interventnih ili garantovanih preko raznih oblika cena, i taj, dakle, neoliberalni pristup u poljoprivredi očigledno sad se vraća kao bumerang. Da li će se to ostvariti, vidjet ćemo. Da, doćemo do naših farmera. Voleo bih za kratko još da se zadržimo na ovim evropskim. Kako smo počeli, Berlin je, ako se ne varam, smanjio subvencije na dizel. Pariz je takođe ukinuo povećanje poreza na dizel i negde obećao pomoć od nekih 150 miliona evra. Pa da li je to dovoljno uopšte da se zaustavi lavina koja je, kao što vidimo, pokrenuta? Pa oni traže, dakle, pre svega da se smanje i porezi i da se smanje nameti na gorivo, da se smanje i nameti kad su u pitanju kamate, ono što sam već spomenuo. Vidim da je predsjednica Komisije Evropske unije, gospođa Ursula von der Leyen, rekla da su oni već 500 miliona evra usmerili kao pomoć, ali to je bilo vezano za onaj uvoz iz pšenice iz Ukrajine. Ona je sama rekla da je 390 milijardi se nalazi za potrebe poljoprivrede u budžetu Evropske unije, da je to 30%. Dam tačno i cifru, sad ne moramo iznositi ovoga puta. Oni očigledno će morati vršiti neku preraspodelu u okviru samog budžeta. Nadam se da će farmerima se izaći u susret. Njih posebno, što nismo spomenuli, muči što je doneta u okviru zelene politike Evropske unije da se smanji procenat obrade zemljišta. Prilike to ne za oko 2%. Zato su farmeri gnevni jer su rekli mi vas hranimo,
ako budemo zanemarili obradu poljoprivrednog zemljišta ili nam budete i to nametali kao meru, ko će vas hraniti? Dakle, očigledno da je puno tu problema. Naravno, ja uvek moram da se malo vratim na neku našu stvarnost i mi smo to imali sve do pred kraj, jel tako, prošle godine. Slični problemi muče i naše farmere. Vidim, ovih dana sam video informaciju da ponovo traže razgovor i u vladi. Dakle, generalno, farmeri su praktično u Europskoj uniji došli do kulminacije kao problema i verovatno će se morati to vrlo brzo rešiti, jer oni, nažalost, ne bi dobro bilo da prerastu i u političke, onda će im to udarati kao etiketu. Dakle, poljoprivreda je sektor koji mnogi ne razumeju ili ga neće da razumeju, pogotovo ga ne razumeju političari, i mislim da ja koji se bavim ovim sektorom ceo svoj profesionalni život, potpuno ih razumem i, ajde da kažem, ako sportski navijam da oni ostvare te svoje ciljeve, jer na kraju krajeva, ako bude njima bolje, bit će i našim farmerima bolje. Spomenuli smo Brisel, Evropska unija, kako se uglasila, ne želi uopšte da razmatra ovu temu u skraćenom postupku i, kao što smo videli, nije stavila na dnevni red protiv demonstrantima, te smo slike videli Borisa Šmrkovima. Da li će protesti možda na neki način ubrzati Brisel? Pa oni su obećali. Oni sad nisu imali na ovom posljednjem zasedanju, ali su obećali da će to rešavati. Da li će rešavati sve u paketu ili će rešavati deo po deo? Naravno, oni sigurno imaju velika davanja i odluke koje su donale kad je u pitanju pomoć Ukrajini. Verovatno neke preraspodele će morati uraditi. Ja navijam za farmere da sve to što traže dobiju, jer moram da kažem da je bitka za konkurentnost poljoprivrednika u ovim teškim globalnim vremenima. Ipak je hrana na kraju ispala kao jedan od ključnih problema. Pored energenata, hrana je sada zajedno u istoj ravni. Koje su to potencijalno rešenje onda zapravo? Pa morat će se svako od ovih pitanja vrlo brzo rešiti, jer u suprotnom nikome neće biti dobro. Mislim, jednostavno... Koliko je to moguće prema vašem mišljenju? Pa ja mislim da je moguće. To će biti zatezanja, neće se to baš tako lako odmrznuti, ali oni će se i dalje držati nekih politika, kao što je zajednička poljoprivredna politika prema kojoj su nezadovoljni poljoprivrednici i proizvođači, ali na kraju krajeva oni nisu mogli drugačije, verovatno preko svojih poslanika, preko svojih premijera ili predsednika država koji sede tamo u komisiji, ali će očigledno morati da se to pitanje reši, jer njima dolazi vreme setve, znate, za mesec dana počinje prolećna setva, znači nova ulaganja, i ukoliko se to ne reši, plašim se da će to kulminirati još dalje više. Vidimo kakva je situacija u Srbiji, da prokomentarišemo najnovija vest, kako smo videli protekle sedmice. U Srbiji svakako su objavljeni podaci o popisu poljoprivrede za 2023. Pokazali su da opada broj poljoprivrednih gazdinstava, obradive zemlje, ali ono što posebno zabrinjava da opada broj svih vrsta stoke. E sad, da li negde nove mere države će možda promeniti takvu statistiku i možda što je još važnije, da poljoprivrednici čuju u kom to roku? Popis je jedan veoma odgovoran posao i dobro je da su sa prvim podacima izašli Republičkog zavoda za statistiku, dakle u januaru mesecu, kao što su obećali. Ja sam se vrlo aktivno bavio popisom 2012. godine, to je bio prethodni popis. Mi smo tada uradili mnoge studije i ja sam bio recenzent dela studija sa još jednim kolegom. Dakle, ovo je veoma važan, pre svega, osnov za vođenje agrarne politike. Nažalost, podaci i trendovi koji su saopšteni i koji postoje ne ohrabruju previše. Dakle, biste samo spomenuli da opadanje poljoprivredne površine, dakle, raspoloživo zemljište, evo, ja ću vam to na brzinu reći, je u odnosu na popis 2012. godine opao za 23,8%. Korišćeno poljoprivredno zemljište je takođe opalo za 5,5%. Ono što je pozitivno kad je u pitanju zemljište, to je povećan posed sa 5,4 na 6,4 hektara, znači za jedan hektar je povećano. Ono što mene, kao čovjeka koji se uglavnom bavim analitikom ili kao naučnim istraživanjima, najviše me brine ovaj deo koji i nažalost i dalje opada, to je stočarska proizvodnja. Ona je, znači, za preteklih 11 godina, na brzinu ću reći, goveda su opala za 20,1%, broj svinja je opao za 33,6%, kod ovaca je nešto manje 1,9%, kod koza je opalo čak i kod njih 35,5%, kod živine 17%, jedino je povećan broj košnica.
I šta uraditi da se statistika promeni na bolje? To sad govori, dakle, to nama otkriva neke kritične tačke koje su naše poljoprivrede. Dakle, od zemljišne politike, koja se mora potpuno na jedan drugi način postaviti, do naravno, ovdje je taj termin vrlo uveden prvi put pred 2012. godine, znači korišćeno poljoprivredno zemljište. Mene malo brine što se i taj deo koristi, jer veliki deo na kraju krajeva poljoprivrednog zemljišta odlazi u infrastrukturne objekte, u građevinske objekte, prevodi se znači iz poljoprivrednog u građevinsko. To je jedna operacija koju treba vrlo pažljivo kontrolisati. Dakle, stočarstvo nije slučaj u ovom desetogodištu, samo da se podsjetimo, stočarstvo u Srbiji otpada od 90. godine prošlog veka po nekoj godišnjoj stopi od 1,2 do 2%. Dakle, puno je razloga, najveći je razlog pre svega kad su uvedene sankcije, pa nam je zabranjen izvoz i goveđeg mesa i svinjskog mesa, poslije imamo mega inflaciju, pa onda imamo privatizaciju koja je urnisala stočarstvo proizvodnje 2001. godine. Zatim imamo, ja ću to otvorno da kažem, imali ste 16 ministara, 16 agrarnih politika, to je teško moglo da prihvati sve te uslove i razloge. I na kraju imamo smanjenu potrošnju, pre svega mesa, koja također koči neki dalje razvoj. Dakle, to su sve neki, ja bih samo ovako na brzinu nabrojao, razlozi koji se moraju imati u vidu da bi se na kraju ipak to stočarstvo obnovilo. Nama je kritična potrošnja, mi smo sa 65 kg po glavi stanovnika svih vrsta mesa 90. godina spali na potrošnju 42 kg. Dakle, potrošnja mora da povuče i taj razvoj. A da li je to negde trend i u svetu? I evo, kada gledamo Evropu, gde smo mi u poređenju sa njima i njihovim problemima? Da, nisam rekao još kao razlog, još kad dođu neke zarazne bolesti životinja koje se ne mogu lečiti, dakle, kao što je sad bilo nedavno, još uvek traje, nažalost, afrička svinjska kuga. Imali smo i plavi jezik i sad da ne idemo u sve te koje su bolesti mučile. To je, dakle, ne naš problem. Kad su u pitanju bolesti životinja, to je isto problem i čitavog sveta. Na kraju te su bolesti dolazile sa istoka. Ono što je takođe, generalno je najveća, da kažem, i u Evropi problem juneće kvalitetnog mesa, gde smo mi nekad bili jako prepoznatljivi. Oni imaju jednu politiku, po meni, koja nije baš, bar nama koji se bavimo naukom, prilegla, to je da se jednostavno smanjuje broj goveda zbog zelenih i ekoloških razloga, pre svega što podrigivanjem ili takozvanim ruktusima životinja izbacuje ugljen dioksid, to se govorimo o preživarima. Ali to je njihova stvar i njihova politika, mi ne moramo tu politiku da vodimo, mi moramo se okrenemo pre svega najviše kada je u pitanju govedarstvo, koje je najkritičnije i njega je teško i obnoviti, treba mnogo vremena. Znate, mi smo imali 90. godine 2 miliona skoro, stvari 1.600.000 goveda, sad smo spali na samo 700, to je ono što mene uvek brine, svega na 725.000 goveda. Dakle, sa što kažu 1.500.000 na, to je jako veliki pad. Kod svinja je sa nekih 4 nešto miliona otišao na svega negde oko 2,2 miliona. Sve u svemu... Možemo samo za kraj da kažemo. Znači, popis će tek dati pravu sliku kada se urade kompletne sve analize. Ovo je samo za sada prva, dakle, informacija i jedno prvo saopštavanje koje, bar kad su u pitanju podaci, mnogo ne ohrabruje. Ako možemo samo kratko za kraj da zaključimo, pomenuli ste povećan broj košnica, da li se to Srbija okreće pčelarstvu? Pa naravno, bez pčela nema ni života na zemljenoj kugli. Ona je ta koja praktično nam sve znači i dobro je. Ja sve što je u plusu, ja pozdravljam, naravno samo ne mogu da pozdravim minuse, ali dobro je da je čak i to je značajno povećan broj košnica u odnosu na 2012. godinu, to mogu da kažem za 89%, skoro duplo. To je dobro jer ćemo na taj način moći da garantujemo i na kvalitetnije voćarstvo, znači na oplodnju voćnjaka, ali pre svega ja ne zbog izvoza, nego pre svega med treba da koristimo mi kao potrošači da budemo zdravija nacija. Tako je. Hvala mnogo na izvojenom vremenu što ste govorili za Tanjuk. Hvala, pozivam.